Pa ne znam, možda bi i trebali zvati nekoga. Nekoga da je ulovi. Znaš šta, uđe u zgradi. Pa i ući će u zgradu. Evo, uši. Evo, nećemo će me proći. Daj mi mama kiša. Ajde, idemo. Ajmo. Mi bi trebali nekoga zvati da je dođu uloviti. To je neki opasan. Kućni ljubimac. Sad će tu ući na ovaj prozor jer je tu rupa kroz ovu grilju. Kako je velik, Bože. Sad će tu ući unutra, gle. Gotovo. Go. Ode unutra.